Stvarno ne mogu da ne. Ne, to je bila moja igra istine, do duše. Ja sam postavila ljudi sva pitanja. A zašto baš ova priča? Zato što je, to sam saznala. I znam da je Aleksandra bila mnogo povređena, pogotovo što je to bilo u periodu kada je Aleksandra pričala da joj se Filip jako, jako sviđa, da je zaljubljena u njega. I isto, to je bio period kada je Mina bila sa njim. Tako da je ta priča išla kroz kuću. I svi su pričali o tome da je u vreme Alenovog vođstva da je Ivana bila isključiva da Alen postavi nju i Filipa cara za potrčke. Nije tačno. I pošto sam ja htela naravno da vidim kako će Ivana da reaguje, jer sam znala da Ivana, s obzirom da ovde 5 mjeseci ustaje i govori da pa nije ona to, pa nije to tako, pa mi smo to pogrešno shvatili, ja sam htela da vidim šta će nam ići na igri istine. Kako bi se rekao, sviđu, ja bi nagovarala. Postavi meni to. Šta će nam ići na igri istine? Ne Ivana da kaže, nego kako Ivana da se ponaša. Majo, možeš ti prokomentarišći ovaj video s njima? Maja Marković. Majo. Pa dobro, ja znam, meni je Alen rekao da je on nju pitao u fazonu da stavi nju i cara i ona se na to samo nasmijala, da nije ona njega nešto nagovarala, to je samo da se nasmijala na sve to i on je to rekao. Ja ne znam što rade ljudi to, meni stvarno nisu mi rade ni... Pa nisam te pitala, ne znam što ljudi rade. Ja za to znam i to se proširio. Jebiga, meni je krivo. Njoj odgovara da ja kažem da sam, ali eto, Milane, glava budala, upalila se. Bila, znači ne možeš da pobegneš, jebi ga, istina izađe na videlo uvek. Šta da ti kažeš? Pa evo, izašla je upravo. Pa, izašla je. Ja ću samo reći da prijave za istinu, ne znam, da mi date pita, ikak nije problem. Da, e, upravo. Jer Iga istine je nedeljno postigla svoj svrhu poznanja, tako da i se kako... Alene, da, stvari otkrivaju. Jesi pitan, tiše. Ne, ovako, ja sam pitala me Ivana koga ću da postavim za potrčke, ja sam pogledao, ja sam rekao, pa mislio sam tebe s jednom osobom, ona je ovako pogledala u tom stanu gde spas, ja kažem, rekao, da, i ona se nasmeja, ništa više, znači, uopšte nije me pitala. Znaš kada je to bilo, Milane? Nije me pitala, samo se nasmejala, znači, nisam pitala. Jel sećaš kad ste povezivali sa carem, da ste do 9 sati ujutru sedali i gledala sa njim? To je tad bilo, taj period je tad bilo kad su se šetali. E, da. I kad sam vas ja videla ovde, mene reporterka je došla, ja sam vas videla ovde u 9 sati ujutro. Pa ste da i njenu reakciju sada za to da im daju da ih postavljaju. Ne znam koje boje. Da ste pričali do 9 sati ujutro. Tad je bila direktna. Ja sam prošla i pitam vas šta radite. Ti se nasmeješ, naravno kao i uvek ne zna gde se nalazi. I ja ti kažem šta radite to i ti se samo nasmeješ. Ti kažeš pa šta me gledaš pa samo pričamo. Sećaš kad je to bilo? Da, i? Pa kažem ti, to je tad bilo. Tato ti zamerile i Aleksandra i Mina. Ma i mene je Šerbe zamolio da je stavim sa njom, kao... Ne, molim te, brat, stavi me sa njom. Da. Anđela. Pa dobro, neka, mislim. Ali ja nikad nikog nisam molila. Rekao mi je, stavi mene. I to ovde je sedeo pored matore. Ja kažem, ne znam stvarno koga da stavim za ovo. Ovo je sve isporena priča. I on ovako, mene, rekao je, i pokazuje na nju. Dobro, ovo nije za Šeleta, Kristijane, ovo je za cara. Ja nikad nisam molila bilo koga da... Ne, nego ti kažem. Ne, nego znaš šta je poenta, Kristijane, što to one međusobno priče, znači Maja Marković, između Maja Marković, Aleksandre i Ivane, ovo što sam promukla, se non stop poteže ta priča. E sad, da li one smišljaju jedna za drugu to, jer su jedna druga krale gaće, ili korse, ili šta god. Pa sad se svete jedna drugoj na neki način. Samo znam da i sada ide kroz kuću priča, da Ivana i Maja Marković se nikada u životu neće posvađati na krvi na nož i da će se pomiriti za 2 dana, zato što jedna od drugoj znaju apsolutno sve, jer su tako čučerili od samog starta. Kako su one ubacile Aleksandru u tu priču? Ja ne znam, ali uglavnom po Ivaninoj priči, a to je ono što sam ja čula, je da i Ivana i Aleksandra tek one znaju jedna od drugoj svašta, a onda idu i pričaju. Pa kao što tebi dođe Maja Marinković pa ti kaže, ne znam, za Janjuša, pa kao što je Ivana Marinković smislila, to mi je Aleksandra rekla, da je se Aleksandra ljubila ne samo sa Janjušom, nego i sa Tomovićem, da je Ivana zapravo ide i smislja te priče po kući. E sad, šta se zapravo desilo među njima, a da nije samo krađa gaća, ja ne znam, mislim da ima veze oko nekog frajera, ali pa lako... Mićo! Ovdje imamo ozbiljne stvari koje se lagano poklavljaju. Imamo, na primjer, Sandru i Rijaldu. Isto ima tu sumnjivih stvari kako hoćeš. Imamo Maju i Sanju.
Imamo Sanju Maju, imamo drugu Maju. Slomila se kola na njoj, i te kako zatvoreni priča unutar najbolji prijateljica koje se... Samo malo molim vas, alo, Sandra. Ovdje imamo i te kako zatvoreni priča koje su unutra prijateljica prikrivaju, pokrivaju i preklapaju i to se čuti, ali vrijeme će učiniti svoje tako da će to izaći sve na vidjelo, tako da ćemo znati sve. Kao što će se Rijalda zabrati s Alenom, kao što će se vidjeti sve o Kjedanu šta i kako. Sve ćemo to da doznamo. April, maj, jun, tako, gospod, opustite, uživajte. I narod pita, tako, sve će doći na svoje, kao što svake godine dođe sve na svoje, gospodo draga. Imaš treću. Ja ću opet sjeti ovdje da je novo klupi, doće neki novi klinci, neki novi zombi ovdje hodat prvi par mjeseci. Ja sam tebi Mićo rekla. Ja sam tebi Mićo rekla. Ne za tebi, ja govorim. Ne, ja sam tebi rekla, tvoja najveća greška je što kako se one vežu za tebe, to Maja Marković, Ivana, one se vežu za tebe, misle da će prva dva mjeseca dok se ne snađu ovdje došle nesnađene. Bože dragi, one ne znaju gdje su došle, šta se ovo dešava, kad je prodavnica, da je jednom neko pogledao Trdakože farmu, zadrugu, znao bi, kad su tu prodavnicu, kad su pitanje gledalaca, kad su klipovi, kad su pitanje, to svi znaju, to zna. Rijalda se nikad neće zabavljati s Alenom. Živi bili pa viđeni. To nisam rekao. I onda Ivana. S Alenom ne. Posle svega. Ova i ova. Sada kad je ona doživjela od njih da za gaće je optuže ono najniže moguće, što bi ona njih pokrivala za gledanje, za poljubce, za bilo što? Uopšte ne treba. Ajde. Ja sam za sve top za realitet. Pukla, tikva i sada ne... Ali ona kaže, ona je mene ubeđila. Mene Aleksandra ubeđuje da Ivana Marinković laže. E, Ivana, čuješ li me? Mene Aleksandra svakog dana ubeđuje s svakim novim informacijama da ti lažeš. I da namjerno dolaziš, zato što je ona se složila sa Paulom oko gaća, da namjerno dolaziš svima redom od Kristijana preko svih redom da smišljaš priče. Koje nisu istinite. Ja prosto ne verujem da je Ivana Marinković toliko kadra da sve ovo radi, onda njoj svaka čast. Ali Milane, ni ja isto tako ne verujem da je Paula toliko mrzela. Ako, a ti to znači da misliš da krade, da laže, da petlja. Ona samo što... Ja isto tako mislim da Paula nije toliko mrzela Ivana Marinković da je baš uzela i stavila gaće sa uloškom prljavim u njen bademantil. Za krađu. U trenutima kad su bile najbolje. Ajde, deri se, nisi u, ne svađaš se, nisi i u kontejneru. Super, odjebi. Negdje, pa odjebi. Se svađaš ko... Odjebi! Ne brani te, mačka, tvoje! Ne moje, nego te! Što spavaš s njima, toliko mi je bila dobro drugarica, da je dva dana nakon što se posvađala sa mnom legla u krevet sa mojim bivšim dečkom. E, ajde, ali ja te pitam, te kako imate mišljenje jedni u drugima je nakon dva dana? Nikad nije htjela to da priznaje, sam ja izgledala odrebu dolazi. Dobro, ja te samo pitam pitanje, kako ti je bilo tako? Ajmo dalje! Nema veze, moguće da je u pravu za neke stvari, ali kako ti je neko tri i pol mjeseca doma...